I pozdrav drugari, s vama je Ivan sa kanala Ivan i Boris Cool Games. Danas ćemo igrati Agario. Tu su sa nama specijalni gosti Jovan i Miloš. Ćao. Ćao. Ili pozdrav. Ne pojma ništa. Igramo Agario. Marko, Juri. Bez Sir. Kako sam? Tu piše sir. Prevario sam te, Marko. Marka smo prevarili. Idem da prevarim još ljudi. A vodi sve to super. Idemo. Pišete obavezno pitanja dole jer ćemo raditi serijal pitanja i odgovori. I tu ću možda dovesti nekog gosta ili samo ja. Ali vidjet ćemo sve. Posjetite kanal Mateja MCTV i Iron Games. To su naši srodni kanali. Tako bi se rekao. Vidi ga nešteno. Albaniju. Ubi ga. Albanija je mrtav, si ga sad tako da povatim. Pazi. Koliki je ovaj lik? Lilo, gdje si Lilo? Dom. Luka Full TV. Lele. Luka Full TV, Lukan. Gotov si. A Dođe neće Luka. on... Pojeo je Luku. Lilo. Lilo je pojeo Luku. Vidi ovaj će sad ovog da pojede. Ma nije, oni su tim, verovatno su tim. A nije to Albanija, ja pomišljam Albanija porasla ovako. Vidi. Je. Pojeo sam to tamo. I potrudit ćemo se da budemo na tabeli Big Boost. Ne, to je moj deo. To je moj zadnji deo. Nemoj da mi diraš zadnji deo. Žurnog zadnjeg deo. Sad Jumbo, nemoj se sporiš. Ajde. Je, spajamo se. Spoj. Tako je. Vidi ga, to. Vidi ga ovaj ušao u meni sam. Možda poznaje. Ne ga. Njega. MDZ. Liverpool FK. Vidi, ovaj mi dao. Si mi dao? Nemam pojma što ovo je reći. Ajmo da jurim ovog čoveka. Pazi. Neće. Ovog čoveka da jurimo, da ga nekako uhvatimo. I kad Gde stane, kad stane da se ispalim, ja znam pojedem. Gde ovaj prolazi, kuda... Suši. Kod ide tramvaj. Pojel ga, beži. Sushi roll. Suši roll. Pazi, eno ga, nisam. Vidimo na veliko. Ovaj se najeo. I tvori. Ajmo da ga sad pojedemo. Za ovaj manji deo. Ovaj manji deo moj. Moj je manji deo. Yeah. Sad smo u veliki, bukvalno isto kao on. I sad se razilazimo. Svako pojeo šta je hteo. I idemo. Vidio je male, dođite. A šta ti piše? 500. Pa to nije ovo show math, to je kao da vidim koliko sam sakupio ovih malih tačaka. Izvukao sam. Ali zato ovaj lik nije imao sreće. Neću da ga jurim, pošto sad treba da se zaobilazim ove. I puni se Ivane, bit ćemo 10 na tabeli, to će biti sjajno. Ako budemo... I dale baš. Vidi ovdje koliko ovoga ima, eto se ne, samo da me ovaj crni u oči. Ako me u oči, brate, ja sam gotov. A kako se zove? Nemam pojma, nisam vidio ime, samo sam vidio da je ogroman. Jao, vidi ga ovaj mali. Svi u mene. Da Bog da svi u mene ušli. Spoj se Ivane da može da se sabata. Pazi ovaj zadnji deo. Yeah! Zadnji deo. Moramo se približiti. Skloni se. Ide na ovog lista. Vidi ovaj kliski je. Ide levo. Tamo imaš. A uskoro je kraj mape.
Malo mi je laguje, malo mi secka. Ali dobro, nije to ništa ozbiljno. Inače pišite dole u komentari da li vam se svidio intro. Jako sam se trudio kod tog intra da ga napravim. Mnogo mi je pomogao moj brat Mateja. I ja sam pomislio da je onaj kao čep gdje pukneš. Koji ti daje? Evo, o ne. Hajde, beži gore, vidi ga pile. Izgledaš koji jaja neko pile. Juri pilet. Ne Juri pilet. Nije dobro, ne, šalim se. Bambino. Koja glupost. Spoj se, kako ćeš sad juriš, a? Ako sad kako juri. I kako porastao jedno. Hajde ovo, da mi pije. Vidi kao vaš kao gura. Alo, pingvin. Pile, sad ću to vati. Ne, on će tebe na kraju da uhvati, zato što on skuplja. Da ti juriš. Ovaj meni Vidi ovog. pomaže. Vidi ovog, Vampir mi ladno pomaže. Ne, moj. Ovaj vampir... 7. smo, 8. Je, 9. Spada mi polako. Daj bre, šta radiš to? Ili daj meni... Hajde, sad. To napuci taj čep, napuci. Dobre. Pukao mi lik. Sad idemo samo na onog lika. Dok ja sam piće. Če vidjeti da bude pile. Pile! Sad. Ne mogu Sad. kroz čepove. Da. Pile terorizam. Pile, vrati se vam. Pazi, gore ima. Jedan, kako? Pojma ne. Izvinite što sad nema onoliko klipova kao što je bilo pre, zato što škola je počela, pa zato imamo mnogo posla, oko toga ocene i sve to. I onda nemam baš vremena stalno snimam klipove, ali bit će vikendom ponekad i ovako. Izuzeci, bato moj, po jedan si. Hvala ti, drugi.